Gospodine Arsiću, ja bih vas zamolila, javljam se po članu 27 Poslovnika, da ne obmanjujete javnost. Tačno je, mi imamo više predlagača. Jednog, tog Tomislava Nikolića, koji je dao predlog za sudiju Ustavnog suda, je tražio njegovo prisustvo gospodin Miljan Damjanović. A koliko ja znam, vi niste Maja Gojković, vi ste jedan od šest potpredsednika i trenutno je zamenjujete. Takođe, predsednik Skupštine je trebalo da bude ovde kao predlagač jednog broja, jer da bi javno znala, 9. decembra gospođa Gojković je uputila ovaj akt sa saglasnostima svih predloženih kandidata koje su predložile poslaničke grupe. I radi imenovanja od predloženih 10 kandidata, 5 sudija sa ove liste. Gospodin Tomić je ovde sasvim opravdano po pozivu Narodne skupštine kao izabrani član Visokog saveta sudstva iz reda sudija, jer smo dobili obaveštenje da predsednik Visokog saveta sudstva, gospodin Milojević, je sprečan da dođe. Ja verujem da će gospodin Tomić u skladu sa svojim ovlašćenjima moći da govori samo onim kandidatima koje se biraju na sudijske funkcije u nekim drugim sudovima, čije predlog ovde imamo u objedinjenoj raspravi, a da bi se stekli uslovi za rad, morate da obezbedite prisustvo i ostala dva predlagača, jer izbor sudija Ustavnog suda koji sada radite, rekla bih, navrat nanos, čekali ste poslednji trenutak, iako vas je upozoravala Srpska radikalna stranka da je krajnje vreme da o tome razmišljate još u septembru mesecu ili početku oktobra, međutim, čak setite se, ako vi pažljivo pratite, a verujem da da, kada je gospođa Radeta na desetogodišnjicu od proglašenja Ustava Republike Srbije rekla Ustavni sud nemamo jer ovima je istekao mandat, to se upravo i desilo. I sada, pošto na takav način treba da u krajnjem roku izaberemo sudiju Ustavnog suda, ja vas molim da postupite u skladu sa Poslovnikom i članom 96, jer od ovlašćenih predlagača ovde jedino imamo gospodina Tomića koji može da govori o listi koju on predlaže.